Beograd nema more, ali zato ima svoju mornaricu. Ovuda prolaze tankeri, šleperi, prolaze čamci, prolaze jedrilice. Sve to plovi i kreće se i voda nosi, a Beograd ostaje na dve reke. Zato volim Beograd. Nalazimo se na Savi i evo ja imam novu prijateljicu. Šta imate da izjavite za Suzanin izbor? Nije raspoložena da daje izjave danas, ali će se ova lepa maca vrteti ovde oko nas dok snimamo prolećni katalog za modnu kuću Elipsa. Mene sada čeka ulepšavanje, doterivanje i vidjet ćete šta su sve u Elipsi spremili za sledeću sezonu. Da vidim šta ću ja to danas da nosim. Tu imam i jednu mladu, lepu devojku, manekenku pravu. Prava manekenka, a neko ja. Koja već uveliko slika proletne kolekcije. Da, vidiš što je slatko. Berišić ispred Elipse me je sačekala. Boga mi, lepo skockana. Sanja, šta je bila inspiracija za ovu prolećnu kolekciju? Letnju u stvari. Ovo je letnja kolekcija. Ovo na meni je četvrta kolekcija. U četvrti deo kolekcije, letnje kolekcije. Imamo četiri grupe. U te četiri grupe smo hteli da uokvirimo bukvalno sve što želimo da pružimo jednoj uspešnoj dami. Znači za svaku priliku. U prve dve kolekcije mi smo se... Uspešnoj i neutešnoj. Pazi, najlakše se žena uteši ako joj nije dobro, ako je tužna, sa novom haljinom ili novim kompletom. A zato je Elipsa tu. Sve dame koje nosim naše kolekcije se uvek osjećaju sigurno u sebi. To je nešto što je nama jako bitno, da taj kroj upravo nju osjeti, da se ona u našim krojevima osjeti sigurno, da sakrije ono što želi da sakrije, da pokaže ono što želi da pokaže i da naravno te boje daju vedrinu cijelo njenoj pojavi. Ove sezone za letnju kolekciju spremili dve grupe tropske gde se provlače zelene nijanse, naranđaste, tu su prirodni materijali, viskoza. Tako da ta kolekcija je spremna za više casual varijante za biznis, tako da svaka dama koja se to obuče u svakom trenutku može da izgleda super i da se osjeća super, što je najbitnije. A druge dve kolekcije koje smo spremili su onako malo nežnije, nežniji tonovi, kao što je ovo na meni, znači rozičasto, lila, to su floralni više momenti, za razliku od ove prve dve koje su više gde se pojavljuju elementi palmi, tako, tih nekih tropskih detalja. Ovde smo više koristili opet tu ružičastu kroz floralne motive gde smo hteli da svaka dama može da se kroz našu kolekciju pronađe i za svečane prilike koje sad kreću.
za sve dame. Bitno da se one osjećaju dobro, da imaju samopouzdanje, da su uspešne u kom gotovo bilo smislu. Znači, nebitno je koliko dama ima godina, tako da zato kažem. A nije ni važno koliko ima kilograma. To je ono što se žena nikada ne pita, koliko imaš kilograma i koliko imaš godina. Elipsa ima sve modele izrađene u veličinama od 38 do 48. Do 48, da, i upravo to, pored toga što smo mi pripremili modele za dame bez obzira na godine, mi smo pripremili modele za dame koje se svakako nebitno koliko imaju kila i koliko su visoke, osjećaju dobro u našim modelima, baš zbog tih krojeva koji sakrivaju nedostatke, a pokazuju ono što treba da se pokaže. Mi se uvek trudimo da svaki model svakom dobro stoji. I zbog toga imamo mnogo zadovoljnih kupaca i skoro 20 malo prodaje u celom zemlji. A boga mi, vaši su modeli viđeni na kineskom zidu, u hotelu Four Seasons u Pekingu i izazivali su jako dobre komentare. Tako da, ja mislim da bi možda sledeća kolekcija mogla biti inspirisana Kinom. Mogla bi, eto, divna ideja. Mi ćemo to preneti našem kreativnom timu, pa eto, vidjet ćemo se ponovo i ponovo ćemo razgovarati o tome. Zato što je atraktivna, zato što je moderna, zato što je udobna, zato što mogu lako da je spakujem i da je raspakujem na drugom kraju sveta. I da uvek kažem, to je naše domaće, to je naše srpsko. Elipsa.